Пред прајстра име начисто. Тако и треба. Да ти пресечем шта? Како иде? Ма нека. Слушај, враќали смо ми за то. Ово ти е последња шанса. Шта ти то бре? Узми слободно. Ма што ти то бре, не дозвам тоби. Пиве, бој се, није фенол. То ми је дао деда Милун још 49. Године кад се ја женио. А он је тај лек добио од једног турчина што га је заробио 912. У Куманово. И од како ми је деда Милун, бог да му душу прости, ово донео, код мене ради тихи да улит делукс. Ти што смрди, бре? Jel osjećaš nešto? Osjećam da mi zima. Pa dobro to, mislim onako, jel osjećaš? Ništa. Pa govorio sam ja s tebi da ga ne udaraš toliko, ti imaš tešku ruku. Uvio si ga načist. Ti? Lepo ti je, ljudi, odmećamo!